Šta je ovo? A, muzej lika i dela John Wayne-a. Gde su pištolji? Pa nemam pojma, vidiš šta je šešira, bato. A ovo je naš junak, naša varijanta John Wayne-a, ali on ne puca iz pištolja. A iz čega puca? E, saznaćeš kad čuješ koliko se puta ženi. Auuu, koliko prstenja. Izgleda da se ženio 10 puta. E, nisam siguran, nismo uvideli nožne prste. Moj prvi brak u Sarajevu je bio i moja prva ljubav i taj brak je trajao 30 godina. I sam to ženom sam preživio i rat u Sarajevu. Au, čovek preživi rat. Ali brak teško. Sudeći po prstenjima, ako bude pričao lako o svakoj ženi... Da, probit ćemo termin. Zbog sjećanja na divne... Na divne dane nekadašnjeg razvrata i bluda sam se preselio u Beograd. I u Beogradu sam upoznao svoju drugu ženu. Sada u Sarajevu nije bilo žene koju nije ženio. Pa se preselio u Beograd. Da. Alno, tako da sam sa tom beogradskom ženom ostvario svoj drugi brak. I on je trajao 13 godina, dok zbog mog razvrata i bluda na Facebooku nisam ostao na ulici, izbačen od te druge žene. Eto još jednog dokaza da je Facebook štetan. E, Miliću, pređi na Twitter. U sve te razvratne gongule sam našao ženu svog života i to je moj treći brak. Dobro je, samo tri braka. Jo, ipak nećemo probiti termine. Miliću, kako ti se zove žena? Suzana. Su, kako ja zovem. U, kako je lepo tepa. Baš su slatki. E, izgledaj kao pravi golubčici. Posle čovek kaže da se u tim godinama ne može zaljubiti. Ja. Ajde bre, kako ne može. Ja da sam na njegovo mesto i pesmu bih joj napisao. Ma jak, nije Milić takav romantik. Ma kako? Ja sam čak i pjesmu njoj napravio. Što potvrđuje da je ovo ljubav mog života stvarna. I što kažu, treća sreća valjda. Samo tebe, Suzana, moje srce voli. Cepaj, Miliću! Samo tebe, mazuljo, neće da prepoli. A, prevario sam se. Ipak u Miliću čuči nepopravljivi romantik. Tačan odgovor je, ja sam se tri puta ženio. Okej, okej, dosta ti je tri puta. Mada, druže, ima ona pesma. Ženim se, ženim se. Stareću cure, rasterati sve.